Oglasilo se zvano u Beloj kući da ozvaniči da je igra istine završena. Veliki šef poslao za drugarima nagradu, a Bora Santana i Vladimir Tomović izašli su po nju. Nakon što su stavili picu na sto, za drugari su krenuli da se dogovaraju koliko pica se dobija i ko deli picu. Ovo nedeljni vođa Alen Hadrović krenuo je da deli nagradu. U trenutku je nastao haos oko podele pice kada se Ana Bulatović pobunila što se otvara pica pre podele. Sramota, sada neću ni da jedem. Sramota bre, pogledaj kako se deli pice i kako ko uzima. Neću da jedem. Sramota, šutnuću je. Sramota, neću da jedem. Ovo je sramota. Mamu vam jebem seljačku, urlala je Ana Bulatović kroz kuću.